Ovo nije raj, ovo je kraj, ovo je zemlja puna demona i loših gramofona. Možda je to samo ona, za njom ne zvone zvona. Ona hoće samo lova, ona hoće da dođe do krova. Ona je puna besa, ona jede mnogo mesa. Ona jede mnogo testa, ona je mnogo debela. Ona je na moje krilo sela, možda je vesela, možda je i tesna. Možda je u duši ona besna, a nije svesna da čini uvrede prema meni. Ljubav je, brate, mnogo, mnogo lepša nego mržnja. Za ljubav mora da se boriš, za ljubav treba da izgoriš. Za ljubav trebaš da izgoriš, za ljubav treba da se boriš. Ljubav neće doći sama, ljubav nije loša karma. Ljubav je nešto lepo, ljubav je, mislim, nije nas lepo. Ljubav je nešto super, ljubav je nije huper. Ljubav je nešto što nam treba, možda ćemo da jedemo samo leba. Možda ćemo i svi u raju živeti i pesmu pevati i nećemo dremati. Proklet je čovek kad ima puno para i onda ne može da ih potroši. Proklet je čovek koji ima puno para, a ne može da ih potroši. Proklet je čovek koji ima puno para, a ne može da ih potroši. Proklet je čovek koji ima para, a ne može da ih potroši. Proklet je čovek koji ima puno para, a ne može da ih potroši, brate. Šta će mu katedrale i sinagoge? Zašto sada u crkvu naplaćuju 1 evro da se uđe, brate, u crkvu? Ma neću, brate, da uđem u njihovu crkvu, onda ću da jedem samo mrkvu, šangarepu i kukuruza. I gledat ću Tom Cruise-a, Kelly McGillis u svetskom hitu Top Gun. Možda je ovo ružan san, ali je lep ovaj dan, sunčan i mnogo radostan. Prodaj stan pa živi pored kontejnera, to ti je, brate, dostignuće. Ono unazad, brale, kad nema napred, idemo nazad. Je! Jedi palačinke sa euro kremom, a prvo ih napravi. Izmuti jaje, onda dodaj brašna, onda dodaj mleka ili vode. Je! Onda ugreji ulje i rokni palačinku, brale. I okreni na drugu stranu kad se ispeče prva strana. Jedimo palačinke, wow!